Dobar dan, dobar dan dragi fanovi. Današnja tema epizode je Justin Bieber. Ali ako vi mislite da je Justin Bieber pedal, ja bih se ne bi tako slabo, zato što Justin Bieber ima devojku, zove se Selena Gomez. A i pravi jako dobre pjesme. Ne znam, nešto slušam njihovu pesmu, ali brate, samo želim da vam kažem da Justin Bieber nije peder. I brate, urazumite se toga, šta misle oni koji ga stalno hejtuju, šta su oni postigli time? Stvarno, on ne misle da se, tako zove, nemojte valjda misli da se ja kao uvlačim Justin Bieber. Samo da hoću da znate. Ubiću se, koga ste koji hejtu. Šta? Ali stvarno, braćo moji draga, niko ne treba tako da ga hejtuje, mislim, dečko stvarno ništa nije radio. I mislim da treba malo više poštovanja prema njemu.